Fazer assim mesmo, comando cada na Então, o tigrama que é que aconteceu? LOL da Clem, ou é LOL Druženje 2. LOL Druženje 1 je snimljeno još davno i ljudi su bili izvučeni, tačnije bilo je izvučeno 20 ljudi da Welcome igramo to kao, Summoner's ili Rift. 22, ne znam, da igramo kao LOL. I prvi LOL gameplay je snimljen, a drugi LOL gameplay je snimljen do pola jer nisam imala memorije. I I zato know what I'm ponavljamo opet. doing. Ajmo da smemo. Evo, srećna cile, mrtav si. Ovako, odmah na početku želim da vas pozdravim sve koji ste tu. I da li pobedimo ili izgubimo, nebitno je, bitno je da nam bude zabavno. E sada, da vidimo. Čekamo minimojice. Ovaj ne zaklapa. Zakasnio si. Žao mi je, rekla sam vam svima u 15 do 8 da budete najdalje na LOL-u, ali sad je već 19:57, stoga... Znaš što sam tamo da kažem, znači, nebitno je da li... Znači, nebitno je da li izgubimo ili pobedimo, bitno je da se mi, dobro, jel te, izigramo. Dobro, oh fuck. Yeah! Da, znam, sad će svi da kažu Kovalska noob, last hit, trebaš da udariš itd. Znači, znam ja sve to, ali jednostavno, ono... Hoću malo da pomognem mojim minimojcima. Fuck! Strašno! Ne mogu da verujem. Jao, za malo ti leta. Za malo. Not a problem. Nema mane. Dobro. E sad ćemo uzmemo lifesteal. Malo da se napunimo. Trrrrrm, 10 attack damage, lifesteal, super. Tamo kad udaram minimojice da mi bude lakše. Uf, ovom treba pomoć. Ajde, idem da mu pomogu. Sure you can handle me, summoner. Dobro. Dobro. To! Ode cijele! O bože, zašto nikog ne udarim last hit? Auuu! Ha!
Joj. Samo nadam se da nas neće ubiti. Pa šta vi na topu rade? A, da, tražili su asistenciju. Pa ljudi moji. To! Cijele mrtav si, 2-1 za mene, 2-0 za mene, 2-0 za mene. Okej. Not a problem. Ah, the sweet smell of science. Oh my god. An enemy has been slain. It was close. Yes, so close. Sada da kupimo konačno ovaj sa 50 damage-a. Tamo da mogu da ih rokam. Sve, da im pokažem kako ja zapravo igram. Da, da. Malo smo ih nafidali, ali dobro, mislim, bože moj. To! Ovog nismo dohvatili, ali nima već. Brate! Odem da pomognem. I lik me pipne i ubije. Mislim da ne mogu da verujem. Ova učina. Znači ne mogu da verujem. Ono kao, I can't believe, no. Znači ne znam ni gdje da idem sada. Kako pobjegne tako? To! Roknuli smo te. Brate, kako je tako? To! Ode! Idemo da roknemo ovaj turret, konačno. Malo smo se... Yeah! Sad smo se zaleteli. Idemo! Aj, mini moji, ćete se uklone? Oh, fuck! Znači idemo sada malo bot. Bar sam asistirala u ubijenju. I to se računa. I to se računa, molim, lepo. Dobro, sada će mi trebati malo... Gdje sad idemo? Idemo ja malo na top da očistim ovo. Pošto ovdje nema nikoga. Gara tebe vidim ja. Ne smijem ovo da pevam. A, moram da. Dobro, da vidimo ovdje mora da se očisti ovo, pa da mogu mini mojci slobodno da se kreću do gore sami. Pošto ovdje niko ne dira, niko ih ne čisti, jadni. I onda ovi mini mojci naši nemaju prolaza. Sad kontant tako dođem do gore, već će ne roknuti. Ali to nema veze.
Sad će to da se zaradi lijepo. Oh fuck. Stižem. Auć, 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 auć. Ovo ne valja, moram s ove strane, moram s ove strane. No! Smor. Dobro, nema veze, ajde. Manje više. Ubiše me, dobro. 475 neka, onda ćemo da sačekamo da kupimo ovo. Dobro. Ovdje su se mini mojci opet nakupili. Ali valjda će ovi naši, neće, ovi imaju topa tamo. Ovdje imaju dva. Ovdje ćemo da stavimo... Careful. Odih ja malo ovdje, opet da regulišem. Kada tebi vijam, neću da pevam više. Bože mene, prošišala sam više. Koji sam ja bog? E sad idemo da očistimo ove mini mojice, pa sad ćemo dati da ulovimo cileta. Da imam koji on level, 11. Brate mili, ima manje... Dobro, ima manje killova. Smor, dobro, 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 vidit ćeš ti. Da, da, vidit ćeš ti. Ovdje su mini mojci jaki. Uff. I know what I'm doing. E sad da vidimo. Your team has destroyed a turret. I've got a good feeling about this. Eto vidite, sad mini mojci mogu. Brate, ja idem da pomognem i ono mene roknu. To je strašno. Ne mogu više da verujem. Neverovatno. Ovo će mi biti potrebno, posle. Guardian Angel. 22.45. Ne rećemo da roknemo, nego, znači ne verujem. Hmm, da vidimo gdje će dalje. What to do? Možda će mi trebati... Ove brze cipelice. Not a problem. Pa da idem da izlupam mini mojice, da zaradim pare za te iste cipelice. Barem mini mojice sam mogla da ubijem ako ništa. Dobro, mini mojci su rešeni. Shut down.
Koji sam ja bog sebi? To! To, bre! Evo ga Cile, jaaa, vidi, misli da... Da može da me ubije. Pa ja znam da igram ovo, samo se pravim, šalim se. Ne znam ja da igram ovo. I zato možda vam nekad zvuči smiješno. Ili tako nešto. Mislim, nije smiješno, nego ovo je žalotno kako ja igram. Eto, tako nekad mi se posreći. Ali... Trudim se, što je najbitnije. Idemo da roknemo Cileta. Back. Ova Katarina, ako nas uhvati, sve će nas utepati. Ovo, da ima previše minimojaca. Dobro. Da sam ja, budem samo na sigurnom, to je najbitnije. Da imamo nekoga. Šta sad mi čekamo? Čak idem ja malo da se bogatim. Run. Ništa. Dobre, ne znam gdje su oni otišli, ali u svakom slučaju ih neće stići, verovatno. Ili neće stići bar na vreme. To, jednog sam slainovala. Ali dobro, ovo se ne važi. Magic Resist, 2030, ovo mogu da prodam. To mi ne treba. Armor. Magic Resist i Armor. Posle, kada skupim parice, ću uzeti Guardian Angel. Da ćemo te vidimo. Šta bih još mogla? Uff, ubiše ga. Šta će danas... Mi sad ovdje samo čekamo, mislim da oni probiju zid i da dođu, mislim, drugo nam ništa ne preostaje. Kuku na mene. Ovo je jedna od gorih rundi koju sam igrala. Iskreno. Možda se čak vidi i po meni, ali sam sporena. Zato što ću biti izgubimo. Dobro. 9, 15, 9. 127 minimojeca. Dobro, nema veze. Gdje sam da ja da idem? Idemo malo bot. Da se redimo ove. Summoner, shut down. Smor. Htjela sam cijela te da rohnem. Nije mi pošla za rukom. Ajme kuku nama, majko. Sel. Guardian Angel. Idemo. Kuku na nama lele. Samo da uspijemo da...
Don't get cocky. Quadra kill. It's okay. Okay, we are dead. I know. Chupiciowo za swakie raczej dożywim. Prenegoż to i zgubimo. Sako zaczęją ludzi dragą mnie. Czy to ste uczestowali? Czy to smy grali? O no, kryją mnie, że to smy zgubili, ale boże mój, myślę, no może... Swakie gra to będzie pobiedniczka, jel? Defeat. Znaczy, nam już trochę igra to będzie pobiedniczka, dobra, ale nasz tymi był boli. Słuchaj, słyszałem, chwała wam na gledaniu, koje uopće izdrža da gleda ovo liku rundu. Još jednom hvala vam što me pratite, hvala vam što ste se družili sa mnom i vidimo se u nekom sljedećem klipu, možda pobedimo. Vidimo se, bye!